Meni je bilo zadovoljstvo, ja sam jučer po treći put bio u ministarstvu za brigu o selu. Tu smo potpisali ugovor da su četvorica naših sugrađana, prvice Pirića iz Pirota, dobile tu mogućnost zapravo već sad da kupe kuće na selu do 10.000 eura. I odmah da kažem da ne bude zabuna, grad Pirot s tim nema ništa. Jednostavno, mi samo pomažemo tim ljudima da prikupe dokumentaciju, da narutaju i da im pomognemo i da pošaljemo u ministarstvo za brigu o selu. Ministarstvo ima svoju komisiju, ta komisija odlučuje ko će da dobije sredstva da kupi kuću na selu. Naše zadovoljstvo da smo do sada već 9 naše prvice pirotske dobile tu mogućnost. Nejedni ljudi, oni prvice se već i uselili u kuće. I imamo još par zahtjeva koje smo poslali gore u ministarstvo, očekujemo da međutim tih zahtjeva bude rešeno pozitivno, sigurno još jedno, dva, tri. Tako da, stvarno moramo da priznamo da je to poznat, s obzirom na celu Srbiju koja je konkuriše na tu javnu ponudu od strane ministarstva za brigu o selu, da smo mi ipak dosta toga uradili. Ja zahvaljujem svim mojim saradnicima koji rade na tome dole u uslužnom centru, i mislim da ulažu sebe da pomogu tim ljudima. Znači, svako ima pravo, tamo ima koji su uslov da se konkuriše za te kuće. Svako ima, može i na sajtu ministarstva da pogleda, može i kod nas dođe do uslužnog centra da se raspita, da vidi šta je. Ja znam da je to do 45 godina, da su mladi na selu, da može i samohrani roditelji da konkurišu, tako da svi koji su zainteresovani imaju pravo da dođu da se informišu i normalno da konkurišu. A nije na nama da odlučimo da će to biti, da će oni dobiti neće. Prvo sam malo pre sad rekao, to je stvar ministarstva. Oni imaju svoju komisiju i ta komisija donosi odluku, obaveštava nas, obaveštava stranke i mi idemo zajedno sa njima da potpišemo ugovor sa ministarstvom za brigu o selu.